Ponovo emisiji Narod pita, Marko Đedović i Sandra Rešić su moji gosti. Nastavit ćemo razgovor sa gledateljkom iz Čuruga, ali tako? Jeste na vezi? Da, da, na vezi. E, da nastavimo razgovor. I moram prvo još nešto da kažem. Samo izvolite. Da su me oba dva vaša gosta oduševili, što se tiče telefona. Prvi gosti, otkako je počelo Narod pita, koji ne sede na telefonu. E, upravo ste. Ni Marko, ni Sandra. I svaki gledalac koji je nazvao je ispoštovan. Nema bahatog ponašanja. Devojke koje su imale takve ispade u zadruzi su umislili da su VIP. Da je to... Na koga mislite konkretno? Ajde, molim vas, nismo za crnim stolom. Misica... Kako vam se čini Misica uopšte sada? Maju Marinković, mislim na nju. Dobro, ajde sad da čujemo prvo za Misicu. Kako vam je mišljenje? Pa mislim, u današnje vreme završiti fakultet nije sad nešto, a ona je u najmanju ruku se postavila kao da je, ne znam nje koja, koji talenat, koje otkriće, odgovarati gledaocima da vi nemate život, da vi niste dobro videli, ali verovatno inteligencija je nešto malo veća ili broj cipela, to je strašno. Bez obzira šta god da taj gledalac kaže, možda kaže nije mi prijatno to što kažete, uvredili ste me, neću odgovoriti, ne mogu, ali na taj način govoriti sa gledalacima, to je bilo strašno. To je bilo strašno za gledati. Sve je nešto sa neke visine. U redu je to kad čovjek ima neki svoj rad, o njenom radu se ništa ne zna, o njenom uspehu u životu, ništa to nije tako da bi se ona tako ponela. To što je sa Stefanom, ako misli da je to uspeh u životu i da je to daje za pravo tako da se ponaša, to je strašno. I na sve to me čudi, Stefan je znao da bude realan, da on to sve podržava. Pa sudeći po njegovim nekim gestikulacijama u tom trenutku, nije mu baš bilo svejedno? Ili se meni učinilo? Pa to mi je, ako je to tako, to mi je drago. Kada zoomiraju njega, vidio sam da gleda u pod ili... To je ona njegova... Da, da. On dečku svakom, bar do sad se pokazao tako da je dosta razuman. Ajde, dobro, ne kažu, malo je... razmažen, malo ovo, malo ono, ali sve to razumem, on jeste odrastao tako, ali neko ko je odrastao u 40 kvadrata u nekoj nemaštini gde ona izdržavala brata, ne znam ja, odjedan put je ona vas, Lady Di, više za mene nije lisica nego kao Lady Di. Tako da mi je to ona, Maja Marija, koji ti gledaš na sat, pa onda moraš da pogledaš u telefon i kažeš nekom da nije obrazovan, da je neinteligentan. To su mi, mislim, ni Marko, niti Sandra, ne da mi nisu bili favoriti. Oni su mi bili kao ono, kao da su oni normalni, da su u farmi, nema tu šta da se pita da li su oni favoriti, nisu. Ljudi imaju svoje mišljenje, oni kažu realno, kad hoće nekog da upecaju, oni ga upecaju, kad hoće nekog da vozaju, oni ga zavozaju, ne da ga vozaju, nego ga zavozaju. I sve mi je to nekako bilo, ali ove sad, bez obzira kažem, nisu neki meni bili favoriti. Ali to su jedini ljudi koji su ispoštovali ovu emisiju. I da ja mogu da pratim i da nema da se ponavlja pitanje 2-3 puta. Da bi se čulo o čemu se radi. Telefonu. Zato što neko tipka, ja sam, kažem, za Janjuša mi je bilo strašno, to je puštao muziku u studiju. Da, puštao je pesmu, Tome Zdravković. Da, da, tako da, to sam sad odmah posle reklama htjela da kažem, da sam, da je ovo prva emisija u Narod pita, da je... Da gosti poštuju maksimalno gledalce. Da stvarno Narod pita. Narod pita, oni ljudi odgovore, da li... Je to dosadno, nije dosadno, da li se ponavljaju pitanja, ali svaki gledalac je ispoštovan.
Kako je vaše mišljenje o Nadici Zeljković? Ona je pobedila, osvojila je prvo mesto. Evo, čestitamo još jednom. Kako je vaše mišljenje o njoj kao učesnici četvrte sezone Zadruge? Pa Nadica kao Nadica, ona je govorila sve to, ali nikad, kaže ona žena, to je moje mišljenje. A odmah mora da doveže i rečenicu. Eto, mi koji mi smo iz tog sveta, mi radimo za to, mislim svi rade, iz koje god da su sveta rade za sve to, pa sve nešto kao neka radnička klasa, pa eto, običan narod, pa i ovi drugi, i ta Maja Marinković je običan narod, nije ni ona. Jeste, kao i mi svi. Da, samo mi je to smetalo kod nje. Ja to mislim tako, nema veze odakle sam došla, da li sam došla kao konobarica, da li sam došla kao Sandra što je pevačica, oni su tamo svi jednaki. I jedino mi je to sve, oni su svi jednaki, taj Đedović je ustajao, legao, sedeo za stolom, Sandra, svi, nisam razumela Staru, Maju, Miljanu, ja to nisam razumela da ih nema, da kad dođe Milan, Darko, bilo ko njih treba zvati posebno, da se sve nešto otpisuje, to je mlado, baš zato što je mlado, ne bi smelo to da se otpisuje. Da su oni svi nešto zaljubljeni, da su neke osnovne stvari u životu koje se čoveku dese, koje ga guraju napred. Ovdje su se spominjale da kad neko napravi nekog glupost, pa eto, on je zaljubljen. A Kristijan Golubović? Kako njega komentarišete i ceo taj slučaj koji se, da ga zovemo slučaj, njemu desio i preljuba i u vezi je danas evo i dalje sa tom devojkom, to njegovo ponašanje i vređao je. Da li je tako pokazivao da je zaljubljen ili šta? Ne, verujem da je on zaljubljen. Prvo, on čovjek nije balavac, on ima 51 godinu. Mislim da je pozamašan spisak, bar ono što je pričao u Zadruzi sa ženama. Tako da njemu ne može to da se desi. Ja bar sam tog mišljenja. Pa šta onda u pitanju? Po vašem mišljenju. U pitanju je ta vrsta ljudi. Kristijan Golubović, Janjuš. Oni da imaju Marilyn Monroe pored sebe, oni moraju da pogledaju nešto drugo. Da god da najde. To je jednostavno takav vrsta ljudi. Verovatno i njihove žene znaju s kim žive. Ne verujem da nisu upoznate. I verovatno se to dešavalo i napolje, pa se prelazilo preko toga. Verovatno su izgovori poslovi kod Janjuša da mora da je na putu i ne znam ja gde, kod Kristijana da isto i on na nekom putu da bi neke pare, i ja mislim da su oni imali kod svojih žena sigurnu kuću, mir, tišinu, a inače sve kad pređe kuću, kogod da prođe, da je Marilyn Monroe ostalo u kući, ja mislim da bi oni pogledali. To je jednostavno takva vrsta ljudi koja je uvek varala i koja će uvek varati. Ne, mislim, nikakva ljubav. Pogotovo kod Kristijana. Kod Kristijana ne verujem, nema. On je danas priča jedno za stolom, sutra priča drugo. Pa ako ga podrže u tome, onda on to podržava. Ako kaže da ti to izađe napolje, pa vidi da se to ne kotira dobro, onda dođe tako i izvređa devojku za neke stvari koje ona radila i pre. Ona mi isto ne liči, ona kad je ušla u Zadrugu, ona je ušla u Zadrugu, ona je jadna tražila s kim će biti. Od žurke igranja sa ovim Čorbom, preko Cara do Kristijana. Da, i onda kao na kraju završimo kod Kristijana i kao ona njemu kaže, ja ne znam šta moji misle, mene nisu navikli, naučili da sam ja ovakva sa starijim čovekom joženjenim. Mislim, ona je ušla, njen ulazak u Zadrugu je baš bio, ne znam s kim bi ga uporedila, to nije prilikilo jednoj devojki. I to sve u redu, ja mogu da razumem da se zaljube i da dođe do tog seksa, ali ne mogu da razumem da se znamo 5-6 nedelju dana i onda kao posle 2 nedelje mi smo stilno zaljubljeni, upobela dana seks,
onda se kao... A pre ulaska je govorila da je jedini tip muškarca njen Tomović. Da. Zato kažem... Prosto nejasno u šta verovati, ne samo njoj, nego bilo kojoj devojci koja je to tako srlja iz odnosa u odnos. Ja sam mislila da je Kristina ušla s tom namerom da bude s bilo kim, pošto misli da će u paru... Da bude zapažena. Da nije bila sa Kristijanom, ne bi se, ja mislim da bi ona ispala posle 2-3 nedelje, ne bi se zadržala. Ali to da Kristijan, on je zaljubljen. Ja mislim da njemu to sad odgovara. Ona je pevačica, pored nje ići će on, da će biti njen menadžer, da će biti telohranitelj. Tako da mislim da je tu čist neki interes. I na toj završnoj žurci, mislim, ono ne priliči ni njoj, ni njemu takav ulazak na žurku, tako bacanje po bazenu, tak i Kristijan, čemu to? Čemu, mislim, tamo je bilo mladog sveta, čile pobučeni, ne razumem, doći sa patikama obešenim na rancu i... A šta mislite o situaciji koja se desila između Bore i Milice Kemes? I sve to što je kulminiralo na kraju gde ona osvojila visoku drugu poziciju, to nije ni malo naivno, je osvojila je PIK kuću, gde ona se zahvaljuje na svom storiju, ili je prekopirala, ne znam, dušmanima koji su je doveli do pobede, u njenom smislu je pobeda svakako to. A šta vi mislite, u kom grmu leži zec, o čemu se tu radi u tom odnosu? Pa ja imam utisak da Milica sad, iako je stvarno osvojila drugo mesto, svaka čast, nagrada je svaka čast, ona i kad je primala tu nagradu, ona je opet kukala nešto. Ona stavno je u nekoj nju mrzi, ne mrzi, ona je toliko opterećena ko nju voli, ko ne voli, tako da mi je... I kad je to dobijala nešto da otkače, da je sretna, ona je, eto, hvala sad da nek crknu dušmani. Mislim, čemu sad dušmani? Evo, ste čuli šta je Marko dobacio? Pa najveći dušman je dečko ispao u ovoj sezoni. Ako ćemo... Da. Onda je zahvaljujući njemu osvojila drugo mesto. Ali to je najpaklenija slika njene. Ja sam apsolutno siguran da je ona, zahvaljujući Bori Santani, Milica i Borinoj prijateljici Jeleni Pešić, dobila... zasluženu nagradu, jer Milica jeste u tom odnosu ispala žrtva. Naravno da jeste. Ispala je žrtva. Ja sam i sa Jelenom se čuo, rekao sam da su stvari koje je uradila vrlo ružne, ne sviđaju mi se uopšte, da devojci koja ima samo sestru, ne može se ona zezati niti provocirati na način seksualnog opštenja njene sestre kao jedine koju ima od porodice i njenog momka koga najviše voli. Apsolutno je, Bora, ne mogu reći zaslužan, jer to zasluga nikad ne može biti, već kriv što je Milica, kriv što se Milica onako provela kako se provela, a eto, sticajem okolnosti osvojila drugo mesto, vrlo se precizno izražam, jer ne mogu da kažem zaslužan. Kad je Bora u studiju rekao, ovo je moja pobjeda. Znaš kao je najfascinantnija slika? Milica osvaja drugo mesto. To su Pirove pobjede, ja ne volim tako. Milica osvaja drugo mesto i negde mi koji stojimo tu svuda okolo, fascinantna je slika gde prvi koji se nalaze oko Milice Keme su njena sestra Mirela i Bora. I to su prvi ljudi koji, ne znam, nju vuku, da je zagrle, poljube i ne znam ja šta. Mislim da mi čak Milica onako blago zamerila što nekako nisam joj prišla da joj čestitam, jer se takva gužva stvorila na sceni. Međutim, ja kada sam videla tu sliku u jednom momentu, ja sam shvatila da li ovo dvoje ljudi koje sada nju grle i shvataju zapravo da njihov najveći greh koji su počinili toj Milici Kemes je doveo nju sada tu gde jeste. A to je kao da te neko mazi trnjem. Da li je to radost njihova u smislu evo, pobedila je moja devojka ili pobedila je moja sestra? Saznali smo da je Bora nju nagovorio da dođe. Ona ne bi došla. Mirelu. A onda je Mirela drhtala ovako. Kao Mirela se plaši, a dan pre toga je Mirela, koliko su mi pišu, mi ljudi sve živo prate i sve mi pišu, pa sam dobro informisan, slikala kao sliku ruku sa infuzijom, verovatno da bi izbegla dolazak. Da, Mirela, dva dana pred superfinale. Na superfinale. E onda je Bora rekao, meni je rekao dole,
da je zvao, da je rekao da dođe, da mora da dođe, da ovo, da ono. Ona je rekla kako se ona plaši kao osude za drugara na čelu sa Markom Đedovićem. Ja sam rekao da nema potrebe mene da se plaši, mene to te stvari ne interesuju. Što se mene tiče, svako ima pravo da seksualno opšti s kim god želi, ako su seksualno opštili. Mene to ne interesuje, to su stvari koje smo komentarisali tamo, koje su se dešavale, razlagali situacije, ko je, da li je, šta je, apsolutno me ne interesuje. Ne mogu da kažem da je Bora zaslužan, jer to je zasluga, ne do Bog nikom takvu zaslugu. Ja ne znam ko bi bio srećan osvojenim bilo kojim mestom, ako bi moralo kroz tako nešto se prođe. Ja bi, na primjer, ne mogu, u stvari ne bi ja ništa, ja ne mogu takvu situaciju. Ali ako je Bora zaista rekao, to je moja pobjeda. Jeste, rekao ženi. Vrlo je diskutabilno. I normalan izbor. Ovo je i moja pobjeda. Normalan izbor s kim sam i šta sam. Da li je to ovo moja pobjeda zato što je to Milica moja, devojka, buduća, bivša, sadašnja, kako god? Ne, oni nisu zajedno. Ili, kažem, ako je mislio na tu vrstu kada je to izgovorio, ovo je moja pobjeda, ili je mislio ovo je moja pobjeda, priredio sam ovoj devojci pakao veka, jer ja mislim da ni u jednom realitiju, a i ovako u životu, ja bar nisam čula, verovatno negde postoji, ali ja nisam čula da je neko... Ne, postoji, vidi, da se ne... Ne, kažem, ja nisam, postoji sve i svašta. Ali nije normalno da postoji. Ali ti kažem da tako bude, znaš, da to bude jedna od glavnih tema, što kaže Milan, od milijuna jedne teme, to nam je bila glavna tema 10 meseci, da je tvoj momak spavao sa tvojom sestrom ili navodno spavao, proveo noć kod nje, kako god. Ne, to je najmučnija tema koja se tamo potegla. Da, znaš, ako izgovoriti rečenicu, ovo je i moja pobeda, ja bih samo volila jednog dana kad sretnem Boru da ga pitam šta je mislio pod tim što je. Dobro, možda će biti prilike baš ovde u Narod pita. Jeste tu, gospođo? Jeste čuli sa šta smo pričali? Da, i baš imam komentar za to. Izvolite. Zahvaljujući razgovoru Milićinog kod drveta, gde je ona imala tako tužnu i tešku priču, gde ona nema gde kad izađe, da ona nema s kim kad izađe, da ona nema ni za taksi kad izađe. To je pred superfinale. Da. Ja mislim da je tu nju plasirao i odvojilo od Bora, inače bi ona brzo za Borom izašla. Jedno, a drugo, nije mi jasno kad je došla baš kod tebe, Milane, u emisiji, da ona i posle 3 dana nije stigla sa sestrom da razgovara šta je tu bilo. To mi je malo čudno. Znači, da, jeste to malo čudno. Ne bi stigla ni na žurku, ne bi ni ništa dok ne rasporim sa sestrom šta je to bilo. Na tvoje pitanje da li je razgovarala, ne, nije stigla da razgovara sa Mirelom. Mislim. Da, rekla, imali smo neke bitnije teme za razgovor, čini mi se da tako reče. Koje su bitnije? Cela zadruga se odvijala od zadnjih 6 meseci o tom odnosu i ti imaš sad nešto bitnije. I kod drveta plačeš kako nemaš sestru, kako nemaš ništa, kako nemaš nikog. Zamisli kad je Zorica Marković žena... Došla zbog nje. Da, došla zbog nje. Zorica je reality igrač, Zorica zna kako stoje stvari, zna sve njih tamo. Kad je Zorica žena došla i rekla nema problema, ja sam tu, sve što treba. Bez ikakve namere da to nešto na njoj vraća, da ovo, da ono. Tu sam da je pomognem dok se ne snađe. Znači, ono je čak i ne znam, ono kod drveta što je bilo, ono je stvarno bilo... Pretužno. Da, i ja mislim da je samo tu, ajde makar da dođe da ima kućicu, da ima krov nad glavom, ali kad pogledate od koga birati... Miljana, dobro, Aleks, na kraju mi još je bila, ne mogu ni da kažem, koliko su nju kritikovali za svaki njen korak, a ove su dizali za svake gluposti, Aleks je još ispala u redu, ali u toj konkurenciji, ja samo mislim da je taj njen razgovor kod drveta nju podigo, odvojio od Bore. Dobro, čitao sam i na društvenim mrežama da mnogi misle da je to upravo razlog, ali dobro, ima i oni koji misle da je Bora lično... Bora i taj razgovor kod drveta su Milicu progurali. I dobro, ja ne bih hvalao tako da se. Hvala lepo. Ne treba mi drugo. Imate li možda još neko pitanje za Sandru ili za Marka? Nemam nikako pitanje, samo da kažem da mi je ovo najbolja emisija od početka Narod pita. Hvala vam najlepše. Hvala vam puno. Hvala i vam. Uživajte u ostatku noći uz nas, a mi ćemo sada odmah da se potrudimo da uključimo i sljedećeg gledalca. Halo. Halo.